Ajde, ne vrati ta boja, daj drugu, daj drugu. Daj drugu boju, daj drugu boju. Daj drugu boju, ej. Da li sam ja normal? Daj narandžastu. Gdje ću je staviti, jedna ti majka? U auto, bo. Ljudi, vidite, ja smo vi u nekom džamahiri i ne znam ni gdje ovo. Ha? Selma, šta radiš to? Viš ti gdje sam došla? Ovo mi je stara haljina. Uflekana. Znaš, i nemaš sad, joj ništa. Sad praviš. Spasa, moraš iz druge strane. Mora, vidi. A to je najjača boja, najbolja boja. Uj, ova je najbolja. Al, jeste ovo meni sad interesantno. Ljepše kod njih ovo izgleda. Pa dobro, malo fotomontaža. Gledaj ti bola novog teperča. Pave su najbolje. Ekipa z Balkana, svake noći, svakog dana. Daddy. A mama, big mama, ha? Dobro došli u naš novi video. Dobro došli u naš novi video, tako je. Ljudi moji, danas vam snimamo sasvim običan naš dan, danas smo slobodni, nemamo nikakvih obaveza na poslu, tako ćemo vam snimiti što to mi radimo u naše slobodno vrijeme. Ako nigdje ne putujemo, onda provodimo obično u stanu i što onda radimo? Kuhavamo, jedemo i idemo na ušetnu, na gimnastičku. Sve obavljamo, snimit ćemo vam šta ćemo jesti, doručak, ručak. Danas ćemo također vam pokazati kako to sušimo voće, povrće u našoj spravici za sušenje u dehidratoru. Evo pogledajte, ovo je pčelinja ljubica ili timačičnjak koji je bio domaći. Osušili smo ga u dehidratoru i super izgleda. Evo začaja, sad ću ovo sve fino sortirati, super je. Uglavnom idemo sad praviti doručak, Ernad, samo jaja. Jaja. Snajviše voli jaja, voli namaze, ali on voli kajganu. Ti mazni kajganu, a ja skontaš šta ću. I zaboravio sam kup sebi Eurocream. Neka si. Bilo je sniženje. Kaže, zaboravio kupiti Eurocream, ako bolje Boga mi što zaboravio nego da si ga kupio. Jel' tako? Dobro ti samo mislim. Ljudi moji, za početak bacite nam like. Šerujte, komentarčite, ako slučajno naletite na naš video, slobodno se preplatite. Tako je, i pišite nam u koje gradove da idemo da džiramo. Bravo, to je dobra ideja. Šta je to s Selma? Vidiš, ovo sad mi koji smo na dijeti od jednog jajeta, kako napraviti više jaja. Ovaj sam gledala trik, znači zaledila sam jaje. I vidiš, sad sam izrezala jaje. I sad ću više malih jaja dobiti. Ali ni jaja smo snimili ono koliko je bilo ova čitavo, jel? Sad ću, šta kaš? Ovo je jedno jaje. Jedno jaje, tu. I sad ćemo staviti. Da imamo šta će se desiti. Volim ja isprobati te furke. Da imamo će ovo izgledati ako da ima više jaja. Da vidim. Jeste ovo meni sad interesantno. Da li se to može urati, a? Šta kaš? Da li se to može urati? A vidi, suđa balama mi Miloš Vukašinović nam padne. Ne smijemo to pokladati. Krenula da slažem balanu u mašin. Ja vidim da imamo će stvarno to uspjeti. Znaš, kao malih više jaja. Sad ćemo da vidimo. Jel to više jaja? Ma bolaj, ljepše kod njih ovo izgleda. Pa dobro, malo fotomontaža. Ma ovo je skroz fotomontaža. Mogla sam i razliti jaje. Uopšte ovaj trik ne pali. Ja kao vidim kao neke trikove s jajima, isto sam gledala kao kako napraviti, isto da izgleda kao špaget od jaja. Pa staviš kroz ono čudo, znaš ono? Znam, ono. Ma ništa mi nije ni to uspjela. Ljudi, uckaću vam da vidite kako to trebalo ispast. Ovo sam mogla i da ga naledim. Misliš? Ma nego šta sam gledala. Ajde, smisao da jes. Pa nije ovo loše. Pa nije loše, pa isto ja sam ga razlila. A trebalo izgledat ko više mali jaja na oko. Isto sam prepeći jaja. Pa dobro, isto. Znam šta je, ajde drugi puta ću ti ja uradit. A znam čemu je fazon. Fazon je u tome što su oni na više, možda više jaja stavili, pokazali samo jedno jaje. Ma nije, bolam, pa pokazat ću sliku da vide ljudi kako je trebalo izgledat. Ovako isto ja se igrala ptica. Ne vrijem, nije. Ma niš. Onaj mi je prvi trik nikako nije uspio s jajima, znači još ću jednom pokušat da vidim jesu me prevarili dušman, pa ću vam opet javiti. Uglavnom ništa od onog jajta, ja sam mislila sad od jednog jajta da ću dobiti više mali, tako je prikazano, ali ne vjerujte u sve što vidite. Ja sam se pripremila sada drugi doručak, imam ovu picu, u tijestu su paprike i dvoje jaja, to sam naravno napravila ono kao omlet i preko sam stavila tikvice, patlič,
bajdžan, crvenu i zelenu papriku koje su onako prepržene na vrlo malo ulja. Više bih rekla da su na žaru. Da probamo picu. Mogu vam reći, dobra boga mi zamjena, ha? Sviđam se. Kažu da je kečap gori od majoneze, ja strašno volim kečap, sad ga totalno izbjegavam. Pa ako imate neki domaći recept za kečap, da to ne bude nešto štetno i da se ne deblja puno od njega, kažu da je pun šećera, pišite u komentar. Ja ću uzeti sad kajmakom, jesi ti pila? Pa nisam pila, nema kod mene kajmaka. Evo ti kajmaka, da ću ti ja. Eto, ljudi moji, dobila sam šipka. Šta znači šipka, šipak, šipurak? Šipkove. Šipkove. Dobila sam šipak i sad hoću to da osušim. E sad, nije to ko naše nane, bake što sušle, bolan, to se stavi sve pa se suši. Mi smo kao moderni, pa sad postoje dehidratori. Ali puno je ono bolje kad se osuši na stari, dobri, starinski način. Vjeruj mi. Zašto se suši? Za čaj? Pa za čaj ga ima, znaš, jer ono već ja kad bi ga ovako ostalo, ono bi počelo trunt. Znaš, a tako ćemo ga osušiti, onda imamo. Isto smo napravili pčelnu ljubicu. Ja to ne znam. I šta imamo? Još imamo nani. To mi je sve Elma moja dostavila. I evo sad, to ću kasnije prebirat, nego ovo hoću. Prvo sve očistim šipak, pa ću ga oprat osušiti i onda stavljam u dehidrator. Pa ću vam pokazat taj proces. Ljudi, mi kahve lenšemo. Znači, dorčkovali smo. Ti izađe, nisi ni vidio picu što sam sve pravila. O, dobro, ti si gigant. Ja sam sve specijalno. Ti se mi napraviš ugođaj. Pa štaš ti, jaja, samo ti sam voliš onu kajganu, bogati. Kajgana, kajgana. Samo kajgana, a kad ja nešto sebi ono znaš, onda malo ljubomora na mene. Evo se ti se to. Kahve na spremi. Mi volimo ovako da kafelenčemo, da prohaberimo koju uz kafu. Sad sam počeo izbjegavati slatko, sviju, ne vidim slatko. Sviju kako se sve može navići. Ljudi, možete sve navići, ja još nisam prestala kocku, ja dnevno uzmem jednu kocku, ali ja nju, ljudi, evo, ako ću sad jednu šolju, ja uzmem, znači, bukvalno četvrtinu, i onda s tom četvrtinom nastojim iščefit da mogu više puta nadam popit kafu. Znaš što sam ovo vidio? Ovo sam vidio kod onih stari, ova je žena, one ovako... Pa jesi vidio što su pametne žene? Preplove, znaš, kocku i onda pomalo umaši piju. To sam vidio kod njih. Tu su. Ručak ćemo nastaviti, mogli bi praviti koljenicu, ha? Neku čorbu. Nego što? I mora se danas malo više vježbat. Danas se mora malo više, danas odmaramo, danas imamo slobodan dan. I tako da ćemo malo drugačije posjetiti. Ali doduše, mi smo onaj džir pravili kadno, juče prekoče džir pravili u kaknju i dobro smo napravili. Dobro smo se ishodali. Gledaj ti bolan ovog teperča. Ljudi moji, pripremamo dehidrator. Tačnije, ovo je naša sušnica. Sušnica, boga ne. Ja, zovem pušnica. Kaže pušnica, kaže, naduzet ćemo mesa pa kada osužimo. A možete fakat sušiti u ovom mesu. Mi smo ovo dobili na poklon. Povodom čega? Nemam, povodom udaje, bra. Ne, povodom čega? Ne znam, na naselje. Na naselje. Gorenje. Jes, dobili smo ovaj dehidrator i mogu vam reći da je ovo divan poklon. Tako da sad hoćemo vam pokazati. Stavili smo ove šipke, šipurke. Stavili smo ovdje trave. Imamo, koja je ovo bogata trava? Nana i imamo ovu, kako se drugi, i mađarac. I sad ide drugi. Znači, možete staviti ovi slojeva koliko hoćete. Sad ćemo staviti... Ima ovdje, vidiš ovo. A mora se tu fino uklopiti. Mora se uklopiti, evo to. Možete vi sušiti u rernje, ali meni ovo je interesantno i baš mi ono... Ja volim se ove spravce i kad... Boga, kad neko donese, ha? Bravo. Nije loše. Nije loše. Sad ćemo stavljati na sušenje jabuke, limun, džumbir, svašta možete stavljati. Mi smo ovo sve fino oprali i onda stavljamo skorom, redamo. Ovo je meni tako drag poklon da vam ja to ne mogu opisat. I onda fino sebi osušite. Proces nekad traje, boga mi, po 24 sata, ali šta je prednost ovog dehidratora, ne troši uopće puno struju. Znači, troši otprilike kao jedna sijalica. Tako da se može ostaviti čak i preko noći, ali mi, boga, na večer malo kontrolišemo ako ostavimo za ne daj Bože, jel tako? Jel dobro ovo? Jeste. Ovo ti je prava ona pušnica. Prava. Daj nam drugi sloj.
Ona se tokom vremena, ono, kako se kaže, ono, smanjuje. Smanji se skroz, ali paradajz sušen iz nje bude fenomenalan. Čak smo i džumbir stavili. Mi su klopio, jes? Ona je sva tako drndava. Jo? Mhm. Sad stavljam i džumbir. A ja, ona ne može se okrećati. Džumbir. I ovo su odlične grickalce, ovako, kada čovjek na dijete uz podebelo. Kojeg? Nema veze. Nije teže, se suši. Ja, ali ide ona odmah ovaj, u komput. Odmah pravi komput. Neće ono dugo stajati, kontaš? A dobre i grickalce. Pa ja, ali neće ono dugo da stoji, odmah ide, odmah pravimo onaj, kako se kaže. Tako, a limun isto pravo dobar bude. Ovo će pojesti, ovo je malo debel. Znaš, kad ono kupujete negdje, ono opično bude kandirano, ovako, onako, ovo je baš sušeno, nema grama šećera. Ne. Daj nam sljedeći sloj. Jer ne treba, kaže, prenatrpavati. Pa ne smiješ, ne možeš se slušati. Hajde, daj nam sljedeći. Ljudi, treba stalno praviti neka veselja. No, da će ono ljudi na nešto dođu. Tu će ga uključiti, jel? Ovdje je najsigurnije. Evo. Podes ga na koliko? Evo ti ovdje brojke, evo ti ovdje sat, evo ti ovdje sve. Evo, 10 sati. Pa hajmo na 10 pa ćemo ga produžiti, ha? Može, evo, hoćemo. Ajde. 3, 4, sad. Et. Počeo je lagano u kući, ništa preglasno, et. Tu ti tu. Pokažeš malo pa. Pa dobro, on može se na nekom bolje mjesto staviti, ali ja ga... Pa dobro, mi nemamo bolje mjesto. Ma nije, ne... Ako ćeš iskreno, mi nemamo bolje mjesto. Ovdje mi dobra preglednost, znaš. Et. Hajde pa ćemo vam u drugu epizod pokazati. Ručamo, vrijeme nam ručku, čorbica. Ja najviše volim čorbice. Ja. Nekako. Prijaju. Pojest ćemo čorbicu i onda idemo na trening. Put po noge. Moje lopti svoga. Jest. Tačno. Dobra. Ja ne znam što se šminkaš kad idem na trčanje. To samo ovaj nijanse malo uzmi. Ne... Šta kažeš da nijanse? Sam trošiš verzi ovaj šminku. Ljudi, ja se našminkam ako ću i na trening. Tu sam jedno i volim tako da eto to se našminkam. Mada eto možda i nema tolike potrebe jer ću svakako proznojiti. I onda mi vas da Ernad govori, što se šminkaš džabe trošiš šminku. Ovo verzi trošiš. Nikad bila ne znaš koga možeš putem srest. Možeš srest i Angelinu Jolie. Možeš bilo šta, ali ne teško. Šta teško je, možemo srest vamo. Pa malo ću bolan se sret. Nekako čitav dan, sve nešto. Kao danas je trebao biti naš slobodan dan i to, ali ljudi, mi čitav dan sve. Dok oko ručka, dok oko dorčka, dok očistiš stan, dok edituješ video, dok smo pripremili onaj dehidrator. Sve to nekako provelo se da nikad ja ne kažem da sam odspavala ako sam slobodna. Jel tako, molim te? Tako je. Pa tačno mi nikad ne legnemo da spavamo. Ništa. Znaš ono, kad se ono malo i ostari, pa imaš ono poslijepodnevno spavanje, ono ko bebe. Znaš? Pa ne treba, to je to. Misliš? Joj, to sam. Pa ja ne, ja ovako kad pustim kosu, ja sam stvarno isto carijun snijan. Obrati kosa. Jel tako ti ga dođe? Šta kažeš? Pa reko, bolje mi je kratka kosa, bar tako imam neku frizuru. Pa ako sam nake repine vežem. A nije. Šta, tebi se sad duša sviđa? Ja možeš raditi s njom šta hoćeš onda. Kad mi je kratka? Kad ti je duga bo. Može ti biti kratka, može ti biti duga. Po kako? Čitam ljudi komentare, toliko ste divni, toliko dobijemo vaših komentara, veliko srce za sve vas. Toliki ste medovi, ljubim vas puno. Ali ovo stvarno moram, Ernade, dođi molim te. Moram posebno da pozdravim jednog gospodina iz Tetova kod Zenice. Zove se Sabit Sajo Doglot. Slušaj sa stiha najnoviji. On nama takve stihove piše da je on takav car.
Znači, veliki car. Kaže, slušaj sad, kaže, Big Mama i Big Tata nema gdje nisu otišli, danas su i kakanje obišli. Restoran se zove Naša kuća za pileću salatu, samo što nije nastala tuča. Sel mi je pileća salata dobro legla, a se od duge šetnje već slegla. E, u pravci 100%. Kaže, kontejner je u travniku top tema, da se mora posjetiti, tu ne postoji dilema. Od umora Big Mama i Big Tata pali s nogu, ne hodaju više, ne mogu. Znači, Savite, hvala puno, samo nastavi nam slati. Toliko nam popraviš raspoloženje, ono, teška pozitiva. Veliki pozdrav. Ljudi moji, ja ovo to spreme, da pripremimo to da se barba. Šta je to sama? Spreme sam sve ponijela, ima sad da se farbam na srećarši. Al, ne na srećarši, odmah učite ja na jedno mjesto gdje se možeš farbati. Već, sad se sve izfarbati, ponijela sam i haljnu. Selma, šta radiš to? Vidiš i gdje sam došla? Ovo mi je stara haljna. Uflekana, znaš, i nemaš sad, ništa. Sad praviš, spasa, moraš iz druge strane. Mora, vi. A to je najjača boja, najbolja boja. Uj, ova je najbolja. Ali utapa ta boja. E. Pa im sad stavila. Sad je okreni malo. A ta isto dobra boja. E. Je ludo. Jest. Sad je okreni. Kreni je sada. Morat ću je napod. Bravo. Ha? Dobar. Sljedeći. Ja, dobra ideja. Dobar. Ovo dobar. Je bila haljina, volam za odbac. Dobar. Dobar. Još. Još onu rozu. Ja, još je da se piši. A. I ljubčaste. A ljubčasta je ista bila, ne? A? Pa ona je ljubčasta. Nije. Nije, siva. Siva. Vidite, lijepilo se. Gdje ću je staviti jedna ti majka? U auto, bolam. Ljudi, vidite da smo vi u nekom džamahiri i ne znam ni gdje ovo. Sad se promijenio vjetar. Ne vidim koliko djeca palio. Ha? Zalijepila se sva. Ha? A luda će biti skroz. Ušte, ušte. Ha? Kako se čini? Prakras, to je super. To ću ja rad. Evo, pogledajte ljudi. Ovo ću rad sebi, isto. Ludilo haljina. A ovo je pozadnje. Eto je. Nisu rukave, jel? Aj sad, ne velja ta boja, daj drugu, daj drugu. Daj drugu boju, daj drugu boju. Daj drugu boju, ej. Da li sam ja normal? Daj naranđastu, naranđastu. E tu. Bravo, bravo. A? Bravo. Jel dobar? Još, s druge strane. E tu. To, bravo. Ima li još šta? Ima s druge strane, daj meni. Ima vam sliđa. Daj meni. Nemoj bila ruka. Neću ruka. Dosta. Evo ti ovi. Najgore što će ovo na meni zalijepiti. Ja sam na treningu. Ernad je sreo nekog svog prijatelja dok se oni sad tamo, dok oni popričaju tamo vamo, ja nemam vremena da dan gubim. Zato što sam došla na trening, jer čim prekineš ovu šetnju i sve, onda ti komotno možeš ići kuće leći spavat. Obično kad treniram, ja idem u kontinuitetu. Znači, rijetko kada odmorim, idem ovako brzi hod i onako dosta mi prija. Sad ja kad se umorim, ja sam se bukvalno umorila, sjedim na klupu i onda idem kuću. A ako upala treninga stanete, tu je crnjak pravi. Brza, brza šetnja. Ljudi, super se osjećam s ovim svim šetnjama. Baš mi prija, oslobađa od stresa. I ja izaberem ili noć ili predvečerje. Dobro, nekad jutro bude. Ovo je tu ruksačić. Evo vidite, vodica. Super. Eto. Ima neke djece, ja mislim, tamo na trenutku. Trenutno sam sama. Neki će proći. Pušnica i dalje radi. Koliko je već? Sad ne znam koliko je sati, samo da vam pokažem to kako to ide od ozgo. Ovo trebamo prebaciti dole. Samo malo. Samo malo.
ne znam da se, da se vidi. Ovako ću vam pokazat. Evo gledajte. Evo gledajte. Ču vratit. Selma, šta ti radiš? Jel, Selma? O, Selma, uveliko radi. Montiranje, jel, Selma? Šta radiš ovo? Ej! Šta je tu? Šta radiš? Montaža. Pa vidim znači, da je montaža. Ide na trening, treniraj. Hodala sam, ljudi, ishodala sam se, sve me boli. Hajde što smo mi hodali po ovom centru, nego smo mi kasnije otišli nešto kupovat u jedan drugi centar. Znači, pa gore dole, daj ovo vidi, daj ono vidi, ono, volimo malo obilaz gledat, bez obzira što nam je i stan opremljen, sve to duša vidjet nešto od namještaja. Tako da smo mi i tu taban džafjakerom dobro otišli. I evo sad montaža novog videa, znači stalno ljudi, ovaj neki posao. Evo nas, ovoma izbliza. Jesmo izbliza tu. Jesmo. A neko me baš onaj, postavio nam je pitanje. Pogledaj me frizure, izvini. Moram me popraviti. Dobre, aj sad. A neko nam je ostavio komentar ono kao, vi stalno hodate kad uopšte vi radite. Imamo mi itekako svoj posao, nama je glavni posao u igraonici. I ovaj, imamo dosta specifično radno vrijeme, znači mi nemamo radno vrijeme kako imaju normalni ljudi, hajmo reći pod nekim navodnicima. Zato što smo mi zabavljači. Mi smo zabavljači i kod nas je to puno sve drugačije i puno, to vam je kao pjevač što imaju, hajmo reći, gaže, e tako i mi imamo svoje, znači mi idemo po partiju. Kada je partij još sad posebno u ovo vrijeme COVID-a i ostalo, dosta toga je što je drugačije. Idemo, imamo neke svoje gaže, znači mi radimo i terenski. Tako da eto, uskoro ćete imati džirove po Gračanci i po Tuzli, ali mi idemo svakako tamo i poslom. Znači idemo poslom, idemo, imamo zabavu u shopping centru Etna u Gračanci i tamo ćemo se družiti i to je jedan vid našeg posla. Znači, to je to, znači mi ne radimo klasičnu vrstu posla, što kaže Ernad, mi smo zabavljači i kod nas je totalno sve drugačije. To je to, ljudi, bacite nam like, podijelite video na društvenim mrežama, pišite nam šta biste to voljeli gledati, šta da vam snimamo i puno vas volimo i naravno, ljubimo vas na kanal. Wow.